ime, Bollywood prezime. Na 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 na. Sally detektiv svaki slučaj istražuje. Na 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 na. Može i bolje, dobro, može i bolje, dobro. Josefe, domaći ti izvanredan, najbolji u razredu. Nažalost, prepisan je od reči do reči sa interneta. To se zove varanje, Josefe. Kažnjen si sa 3 sata dopunske nastave. Čestitam, Darši, tvoj rad je najgori u razredu, ali si ga barem uradila sama. Da završim, najbolja ocena za domaći pripada Sally Bollywood. A, Sally! Gospodine Šubrić? Šta ti je to? Zabranio sam hemijske eksperimente u ormarićima. Pa, to je samo kari, gospođe Apu. Duvi! Prevario sam te! Ha, nisu se smijali kad sam to i njima uradio. Ovo je maska koju sam stvorio uz pomoć moje najnovije sprave. Fotomorfor! Izgleda kao običan aparat i radi kao običan aparat, ali je zapravo mnogo bolji od običnog fotoaparata. Evo tvoje fotke koju sam ranije napravio. Gledaj šta se dešava kada pritisnem ovo dugme. Stvara se maska koja je kao original. I to ne samo za zabavu, može da pomogne FBI-u prilikom prerušavanja. Zar nije sjajno? Vidiš, zovem se Sally B i dobro se vidi ko će da se postidi kad pustim svoj glas. Prvo pevaš kao škripavi bicikl, a ta maska uopšte ne liči na mene. Jeli? A šta kažeš na ove? Opa, sjajno! Zato si zaluđen fotografisanjem. Mislila sam da me fotkaš kako bi ukrasio zidove svoje sobe. A sad, ako bi Sally bila ljubazna da pusti Sally da ruča... Sally Bollywood, voleo bih da popričamo s mesta. Ma daj, drugi put ista fora. Sally, dete, šta to za Boga radiš? Žao mi je, gospodine Šubrić. I treba da ti bude, Sally. Došao sam zbog nečeg veoma ozbiljnog. Novčanik gospođe Marđipur je ukraden. A vi biste želeli da to istražim? Ne. Želim da pođeš sa mnom i objasniš mi zašto si ga uzela. Ovo je tvoja klupa, Sally. Da, kunem se da nisam ukrala novčane gospođe Marđipur. U tom slučaju objasni mi šta će on ovde. Ali to je nemoguće. Sally, ne preostaje mi drugo nego da te udaljim iz škole. Ali ja nisam lopov. Gospođo Marđipur, vaša učionica će biti pod prismotrom dok ne nabavimo katanac. Ne želimo da se krađe ponavljaju. Direktor kaže da ne smeš da kročiš u školu. Udaljena si na 3 dana. Tata, nisam ukrala novčanik gospođe Marđipur. Znam, Sally. Uvek sam ti verovao. I to se neće promeniti. Bilo ko je mogao da stavi novčanik u taj kompjuter. Otići ću da porazgovaram s direktorom. Hvala ti, tata. Osjećam se čudno. Obično FBI pomaže drugim ljudima. Ne brini, Sally. Dokazat ću tvoju nevinost. Mesto zločina će mi otkriti svoje tajne. Vidimo se. Žao mi je, niko ne sme da uđe dok ne dođe bravar s novom bravom. Ne želim da uđem. Ja, radim domaći iz likovnog. Fotografišem školske hodnike za konceptualni rad nazvan Zatvoreni prostor, put ka zaboravu. Kad sam ja bio mlad, likovno je podrazumevalo tempere i četkicu. Kraj priče. Šta? Kud li otišao, umetnik? Današnje deca. Mnogo otisaka, previše da bi mi pružili nekakav trag. Sigurnosna kamera! Instalirana je kada smo dobili kompjutere. Ako nabavim snimke, uskoro ćemo se uveriti da Sally nije lopov. Izvinite, mislim da su vam pantalone otkopčane. Izvinite, gospodine Šubrić, ne izgleda mi u redu.
Gospodine Šubrić, samo ovo. Kad je ušao unutra da ga nisam video? O čovječe, baš mi treba odmor. Hvala, gospodine Šubrić, a sada kratka posjeta nastojnikovoj sobi. Ne, gospodine Bollywood, nikad ne bih pomislio da je Sally sposobna za tako nešto, ali svi dokazi upućuju na nju. Da vidimo... Evo ga, kompjuterska učionica utorak ujutro. Duvi me kada me! Šta tražiš ovde? Uništavaš dokaze? Ne, gospodine, dokazujem da Sally nije uzela taj novčanik. Pogledajte, video zapis od tog jutra će pokazati ko je pravi lopov. Sally! Vidiš, moraš da prihvatiš dokaz da je Sally lopov. Zašto si to uradila, Sally? Rekla sam ti da nisam. Dokaze greše. Negativno, mali moj Mungose. Video sam te na snimku. Reci mi istinu. Ja sam ti ćerka. Mislila sam da me poznaješ. Da meni veruješ, da me bolje poznaješ. Ti znao bi da trudim se da shvatim ostale. Bar sada samo veruj mi dok ja pevam ti. Žao mi je, Sally. Naravno da nisi to učinila. Valjda znam sopstvenu ćerku. To mi je jedino važno, tata. A kad me Duvi oslobode krivice, O, to će već da ide malo teže. Zar ti nisam rekao? I on je udaljen iz škole. onda treba zajedno da istražimo slučaj. Bollywood i Bollywood. Kako da uđem u školu? Kad bih imala Duvijev ranac. Ovaj ranac, Duvi me je zamolio da ga donesem. Znala sam da me neće izneveriti. Sve je spremno, tata. Da, ja ću da pogledam nastojnikovu sobu, a ti još jednom pogledaj učionicu. Tako ti svega, Sally, samo oprezno. Mua. Hej ti, odraslima nije dozvoljeno da ulaze u školu, pogotovo ako tako izgledaju. Hej, hej, pa ti si ja. Hej, vraćaj se ti, mislim ja, ti. Aha, imam te, druškane. O, sram da vas bude. Šunjate se po ženskom toaletu. Ali vidio sam ga kad je ušao. Mene, njega, ovaj... Napolje. Sally? Šta, Sally, gde? Onuda, brzo, brže. Tata, ja sam. Sally? Nešto si otkrila? Ne, ipak nisam ušla u učionicu. Pa, možda nađemo nešto ovde. Vidiš, to si ti. U sudnici je to neoboriv dokaz. Čisto sumnjam. Nikad ne nosim takav sari. Ne slaže mi se s očima. Znam, evo objašnjenja. Radi se o nekom ko koristi Duvijeve maske. Ali o kome? Treba nam stručnjak da prouči ovaj snimak. Duvi Makadam, pozvan si kao svedok na slučaju Sally Bollywood. Pa Duvi, što čekaš? Uradi ono što ti je rekao gospodin Šubrić. Sally! Gde si, moj mali video snimku? Sve ćeš da mi priznaš. Kladim se da je Darši. Gospođa Marđipur ju je ponizila, a mene mrzi zbog ocena. Stani! Da li Darši nosi sat? Da, vam je dobra, gospodine Bollywood. Proverit ću. Ne, nije Darši. Daj mi to. Bingo! To je Joseph, dečak koji je prepisivao sa interneta. Mora da je besan što ga je gospođa Marđipur otkrila, a nije presrećan što sam bila najbolja. Dobro, ali kako mislite da ubedimo direktora? Hej, šta to petljaš po mom ormariću, ti lopove? Samo tražim dokaz da si ti uzeo novčanik, gospođa Marđipur. Bolje da to predaš meni. Dobre patike, gospodine Šubrić. Misliš da te nisam prepoznao nikada me? Kud si to krenuo, Josefe Dumase? Šta se događa? Pustite me odavde. Sally je kradljivica, ne ja.
U redu, priznajem. Ja sam ukrao novčanik gospođe Marčipur. Sali, mislim da ti gospođa Marđipur i ja dugujemo izvinjenje. Trebalo je da ti verujemo kad si... Aha, uhvatio sam te, mali lopove. Dosta je bilo. Kad si već ovde, voleo bih da čujem tvoje objašnjenje o tome šta se desilo u ženskom toaletu. Ugledao sam sebe, koji nisam bio ja, kako ulazi u toalet i... Gospodine Šubrić, i vi imate vas kao ja mene, ovaj vas. Čoveče, treba nešto da učinim. Promenim sočiva, prestanem da igram igrice, pređem na dijetu, odmorim se za vikend. Najbolje bi bilo da ova stvarčica ne dospe u pogrešne ruke. Da, isuviše je opasna. Ako svako može da prođe kao bilo ko drugi... Trebalo bi da promenimo naziv SBI. Bollywood Junior i Bollywood Senior. Ne zvuči tako loše, a? Bollywood i Mekadam bi bilo logičnije. SBI je sasvim prikladan naziv za vas dvoje. Tata, stvarno tako misliš? Sali, veruj mi. Sali je njeno ime.